Tvoj dečko je fudbaler. Dobro. Okej. Okay. Tijana ima neka pitanja za tebe. Koliko ti sad poznaješ fudbal pošto je dečko fudbaler? Poznaje. Pa poznajem, ali do sada to nije bilo moje nekako tema interesovanja. Ja nisam pratila fudbal dok nisam otpočela vezu, emotivnu vezu sa Markom. Ovo sad ima da pratiš, nema da pratiš. A da, ne sad pratim, ali sad ti napravio si 100% neki kviz, da, da si izblamira nešto. Malo par pitanja da vidimo koliko poznaješ futbol i futbalske termine. Čisto malo ono. Ajde kao, Google odmah. Ne, spodite lepo, nema telefona, mi si rekli smo. Ajde. Kaća, nema. Nema, nema. Ajmo, Kaća, lopta je okrugla. Kad kažu to, šta znači to? Nemoj da miriš u telefon, stoji ne, telefon. Ne, pretpostavljam da... Pa ne znam, sve može da se desi. Tako je. Dobro. To je fudbal. Da. Pa da. Teške noge. Mm. Što su mi teške noge? Kad kaže tvoj dečko što su mi teške noge, šta to znači? Pa ne znam, ajde da lupiš. Dobro. Moguće to, ali ajde da kažem možda neki izraz za neko ko nije spreman. Tako. Dove, okay, ajde, dobro. Tako je. A ovo znaš sigurno isto. Publika je bila naš 12. igrač. Čuvena rečenica. Čuvena rečenica, pa to je na primjer kada Marko igra na Markani. Tako je. Bravo, bravo. Dobro. E, i sad 2-3 pravila, to znaš sigurno. Ja... Šta je jedanaesterac? Kazneni udarac, tako, penal. Tako je. Nisam da lupila, nemojte ovo. Nisi, dobro. Skloni samo, skloni telefon. Znači, skloni telefon. Nemam ništa, ugašen. Ne možeš tako brzo, ali... Nemam ništa za pitanje. Okej, još daj kraj, ajde. Jedno, indirektan udarac, na primjer. Mogu ja tebe da pitan, Tijana? Ajde, ti mene malo... Ja ovo ne znam. Ne znam ni ja. Evo, posto 10 godina ne znam. Šta je offside? Pa, znam šta je, ali neću ga lepo... Kako, svojim rečima ne, bi ti reći šta je opcija? Ne mogu da ga objasnim, zato što znam da će se zvuniti, da ću nešto pogrešiti, onda će posle da prave verovatno neke gifove smešne u meni, tako da bolje da iskulira. Da, da grdi, da. Ili da, ili ću da dobijem kritike, tako da bolje da preskočimo. Ali sve čula si za opcija? Čula sam, naravno znam, nego ne znam lepo svojim rečima da ga objasnim. Znači, veruješ sudi. Da. Dobro je rekla. Hvala, Katarina, bilo je ovo jako, jako lepo, hvala ti na tome. I glupo li dobro? Ne, okej.